Emisija Šetam i pričam uživo iz Sport kafea u Jagodini, a moj gost je dečko koji ima korena odavde, iz Majura, međutim već nekoliko godina živi u Parizu. U pitanju je Nemanja Dimitrijević, koji je osnivač udruženja Evropski koren i predsjednik ovog udruženja. Predsjedniku, da li je predsjedniku palo na pamet Nemanja da osnuje ovo udruženje? Pa, ta ideja je već bila u mojoj glavi nekoliko godina, samo što nisam našao pravu osobu sa kojom bih to isto udruženje osnovao, jer verujem da znate da je to mnogo posla, jedna organizacija i događaja i organizacija samog udruženja zahteva dosta posla. I onda mi je bila potrebna prava osoba i to sam našao krajem prošle godine, dakle decembra. Nisam rekao na početku, ti si, rekao sam, imaš poreklo odavde sa ovih prostora, tačnije iz Majora, iz Jagodine. Međutim, ti već nekoliko godina živiš u Francuskoj. Tamo si završio osnovnu školu, srednju školu i upisao matematiku. Tako je, sada sam završio prvu godinu osnovnih studija u Univerzitetu u Parizu, matematički fakultet, primenjena matematika, smer. I već da, od 2015. godine živim u Parizu sa roditeljima, a u Srbiji, to jest u Majoru, sam završio peti razred i tada sam se preselio za Pariz. I posle koliko godina boravka u Parizu, u Francuskoj, ti je palo na pamet da ovako nešto fali našem narodu, naročito onim mladim ljudima? Tako je. Pa, ta ideja je došla možda 2020. kada je u jeku korone, posle tih svih izolacija i svih tih zatvaranja naroda, kada smo se okupili posle svih tih zatvaranja, moje društvo i ja, hteli smo da pokrenemo tako neku mlado udruženje, jer smo uvideli da ne postoje mladi koji se bave istorijom, kulturom srpskog naroda i srpskog identiteta u Francuskoj, već su to uglavnom neki stariji ljudi, ljudi koji su godina mojih roditelja, pa čak i stariji penzioneri koji se bave već decenijama tim poslom. I mi smo to videli i onda smo, kao što sam rekao, nisam tada našao ljude koji bi pokrenuli ozbiljno stvar sa mnom i tek sam pre kraju ove godine upoznao mog potpredsednika Marka Gojkovića i sa njim sam ozbiljno ušao u taj projekat i ovom putem želim da mu se zahvalim. I eto, kome je to sve namenjeno? Da li je to prvenstveno onim mladim ljudima, nekoj trećoj generaciji boravka u Francuskoj, ili trebalo bi malo i one starije podsjetiti na te korene? Upravo naše, je to naša ideja, kao što ste napomenuli. Uglavnom se fokusiramo na mlađe generacije, na tu sad drugu, treću generaciju naših migranata u Francuskoj, koji su se, mogu reći, asimilovali, nažalost, dosta jako su se asimilovali u francusku kulturu i francuski identitet, što je sasvim i normalno kada odemo u neku stranu zemlju, ali je bitno, jako je bitno da ne zaboravimo odakle potičemo, ne zaboravimo svoje korene, svoju tradiciju, i zato smo mi baš putem ovih novih kanala informisanja, dakle društvene mreže, internet sajt, YouTube kanal, tako pokušavamo da mladima koji su tamo već i rođeni većina, da im prenesemo to znanje. A naravno, čemu ćete ih sve učiti, Nemanja? Pa vidite ovako, imamo naše razne projekte. Naši najveći projekti su kratke reportaže, dokumentarni filmovi koji se bave uglavnom našom istorijom i našim znamenitostima u Parizu. To je, na primjer, statua kralja Aleksandra koja je u Parizu. Radili smo jedan detaljnu reportažu o tom mestu i toj statui. Uradili smo isto dokumentarnu reportažu o srpskom groblju Tije, na kom je sahranjeno 748 naših srpskih vojnika tokom Prvog svetskog rata. I radimo razne reportaže o ljudima koji su zaboravljeni, našim Srbima koji su zaboravljeni, a živeli su u Parizu, kao što je gospodin Živojin Bogosavljević, koji je poreklom iz Jagodine.
koji toko možu, ako imamo vremena da ispričam. Žika, da. Tako je. Da. Znam za njega, čuo sam. On je bio oficir, kraljevski oficir kada je izbio drugi svetski rat ovde u Jugoslaviji i bio je uhvaćen od strane nacista i odveden u logor u Nemačku, gde se izbavio iz logora i otišao da bude vojnik francuskoj gerili u francuskom oslobodilačkom pokretu. Koje su još aktivnosti i da li vaše udruženje će sarađivati sa još nekim udruženjima da bi eto propagirali našu kulturu? Tako je, kulturu. Tako je. Već smo imali jednu saradnju, dosta dobru saradnju sa udruženjem Kraguji sa kojima smo odradili jedno donatorsko veče za pedijatrijsku kliniku u Kragujevcu. I od septembra mogu se pohvaliti da ćemo biti aktivni partneri Srpskoj dopunskoj školi pri Ministarstvu prosvete u Parizu, gde ćemo jednomesečno svim odeljenjima u pariškom regionu držati časove istorije. Tako da je to je nešto jako bitno što je bilo potrebno našoj deci u Parizu, jer su se naravno nastavnici fokusiraju uglavnom na jezik, a istorija i kultura ostaju po strani, iako imaju naravno i obrađuju neke istorijske teme, ali mi smo mislili da je bitno da se jedan ceo čas fokusiramo samo na istoriju i kulturu. Ima jedna zgrada u Parizu koja arhitektonski izgleda onako kao da je uvek nezavršena u skelama, mislim na Srpski kulturni centar. Tako je. Da li ćete tamo održavati neka predavanja, da li će tamo biti neka skupova? Isto, naravno, sarađivali smo sa Srpskim kulturnim centrom u Parizu. Ja sam čak i stažirao tamo i ovim putem pozdravljam Kulturni centar Srbije i sve ljude koji rade tamo. Naravno, mi smo imali našu promociju, udruženja smo imali u Kulturnom centru i nadamo se da ćemo od septembra isto nastaviti saradnju u vidu raznih radionica i tribina, naravno sa organizacijom srpskih studenta u inostranstvu, isto tako. Nemanja, ne družite se vi tamo samo sa Francuzima, imate tu i francuske prijatelje. Koliko su oni eventualno zainteresovani o našoj kulturi, da saznaju, da znaju nešto više, a ne samo o vama sa kojima se oni druže? Da, Francuzi su vrlo zainteresovani, ne samo za srpsku kulturu, nego za sve kulture. Generalno su otvoren narod, širokih shvatanja. A naravno, dosta se interesuju za kulturu, našu srpsku tradiciju, šta više, i u nekim događajima, napomenuo sam to više puta, da u nekim događajima čak dođe više i Francuza nego što dođe Srba, to mi je fascinantno, ali trudimo se da promovišemo srpsku kulturu i to nam ide jako dobro prema Francuzima. Znači, ima li članova vašeg udruženja i Francuza? Tako je, tako imamo i Francuze, imamo i Poljaka jednog, na primer, koji obožava Srbiju, koji je srbofil i njegov pradeda je streljan, to jest ubijen od strane Ustaša tokom Drugog svetskog rata. Pomenuo si kao jedan od vidova promocije, reportaže, znači imate ljude koji rade sve to. Da li je samo taj vid promocije ili imate još neki način? Imamo i naš mesečnik, naš list koji isto objavljamo na naš sajt, i od septembra se nadamo da ćemo u vidu raznih konferencija i debata uspeti da još više promovišemo sve to što radimo, naravno, Srbiju prvenstveno. Nemanja, rekao si da si student prve godine fakulteta primenjene matematike, tako, ili tako? Ja sam samo čuo do sada primenjena umetnost, da primenjenu matematiku zaista nisam, ali o tom potom, o tome ćemo nekom drugom prilikom. Boravak ovde iskoristiš, osim što posetiš baku i deku, kao što si rekao, od sada pre nego što si došao ovde, da razgovaramo. Često si i u Beogradu, da li je i u Beogradu neka saradnja? Za sada gostovao sam, bio sam, kako bih rekao,
prisustvovao sam saboru, Vidovdanskom saboru Dijaspora koje je bilo organizovano 1. i 2. jula u Narodnoj skupštini Srbije. Organizovala je Vlada Republike Srbije i Ministarstvo bez portfelja za koordinaciju aktivnosti i mera za dijasporu. I mogu vam reći da smo se dosta povezali sa raznim ljudima iz Engleske, iz Nemačke, iz Grčke i nadamo se da će nam ta saradnja, da će nam se te saradnje ostvariti. Imate li podršku Srbije uopšte? Naravno, imamo podršku Ministarstva bez portfelja, da, tako je. To je naše novo ministarstvo koje je počelo sa radom oktobra meseca, to je prošlog oktobra. I da, imamo veliku podršku i Kulturnog centra Srbije i Ministarstva za kulturu i Ministarstva za dijasporu, ne samo mi kao udruženje, nego sva udruženja u Francuskoj. Jel ovo ne utiče mnogo na tvoje studije? Ne, mislim, ima uticaja, ali ja se trudim da balansiram i studije i udruženje. Nekad to malo više uspevam, nekad ne, ali uspevam da završio sam godinu. Evo, tako da. Na kraju razgovora, reci mi, kada završiš ovaj fakultet primenjenu matematiku, šta ćeš raditi? Koje posao? Moj cilj je, posle osnovnih studija, bih završio master banking investment, dakle investiranje, bankarsko investiranje, i nadam se da bih posle toga ušao u neko bankarstvo ili u neki investicioni fond gde bih tu matematiku, analizu najviše primenio, i nadam se da ću posle toga se vratiti za Srbiju, posle tog mastera vratiti za Srbiju, možda čak ovde osnovao neko svoje investiciono društvo ili neki svoj fond. Jer verujem da je Srbija zemlja razvoja, zemlja potencijala, i pozivam ovim putem sve ljude koji bi hteli da se vrati, koji se predomišljaju. Verujte, Srbija ima mnogo što da nam priušti, neki put i više nego evropske zemlje. Jer ti ne smeta, nažalost, neko ti nije upoređio, mi imamo ovde Gujona, Francuzi imaju, tamo nemaju Francusku. Da, pa, ne bih se upoređio još uvek sa gospodinom Gujonom, on ima njegovu organizaciju već, evo, punih 18 godina. Tvoji početci su tu. Ali nam je poželao sreću kada smo imali intervju. Hvala ti lepo što si bio gost emisije Šetam i pričam. Biće prilika da razgovaramo još, da se družimo kada budeš ponovo dolazio. Ja vidim da voliš da dolaziš ovde. I poslovite i ovo udruženje te prosto tera da budeš i ovde, osim što si sa stalnim boravkom u Francuskoj. Bio je to Nemanja Dimitrijević, predsednik udruženja Evropski koreni u Parizu.